Bolje vas ja znam nego vi sami sebe. Neće. Stane. E, ja moram da stavim naočare, ja se izvinjavam, meni nije nešto dobro. Saro, rođendan ti je, nemoj zbog gledalaca naočare, i zbog sebe. Ništa ja tu... Ja ne mogu da ti skinem naočare, da ti kažem zbog sebe, jer ti je pametnije zbog sebe. Neću. Dobro. Ajde, postavlja ti pitanje. Lepo si našminkana i ne znam što je problem. Još ti je rođendan. Da. Ništa, ništa. Saro, da čujemo na šta si ponosna, šta si to radila u životu da možeš time da nam se pohvališ ovde i nama i milionima koji nas gledaju. Pa dobro, prvo na što sam ponosna to je da sam kupila stan u Španiji, otvorila svoj restoran. To je nešto na što sam ja ponosna. Ponosna sam s toga što sam ustala iz invalidskih kolica dva puta i stala na noge, bila nepokretna. Otkazao mi nervni sistem. To je na što sam ponosna. Tako da se kaže. Sljedeće. Zbog čega si bila u istim tim invalidskim kolicima? Otkazao mi nervni sistem. Samo sebe ili se desilo nešto što je prouzrokovalo? Pa desilo se nešto, ali ne bi to sad spomenuo. Okej, naravno, da, dobro. I rekao da nije neki problem druge prirode bio zdravstveni ili nešto, dobro. Ne. Okej. Jel si radila nešto čime se ne ponosiš? Da, bavila sam se kriminalom. Time se ne ponosim. Radila sam svašta. Sad ne bi sve da ispričam baš ovde. I ne znam da ćete mi dati da izađem odavde. Neka bude tapu. Pa dobro, ne bravo, nisam ja svašta. Mislim, rekla sve. Ajde, ajde. Ispričaj, Saro, sve ono što si meni pričala. Sve, ali ono, uvedi u priču. Pa dobro, mislim, sa 11, mislim, mi smo bili, ja sam živjela u jedno naselje, to je bilo, znači, jedno naselje koje se podijelilo u dva naselja. Ja sam se uhvatila sa vođom klana iz tog naselja, sa 11 godina. Sa 12 godina sam već bila upisana ko vođa tog klana, to je jedan ozbiljan klan u Švedskoj. Znači, postala sam vođa tog klana. Radili smo svašta, znači, od droge do oružja do ubistva, do pljačka. Tad sam počela. Ne morate toliko u detalje u buduće. Da. Tako da svašta je bilo, svašta sam radila, čuće se sve vremenom. Ne bih sad da spominjam neke stvari. Ko je više? Ima svašta. Mogu ja kući. Sve najbolje. Ti si moj najbolji drugo večeras. Ja vama neću smeti negativno pitanje da pročitam ovdje. Ja ne bih, majki. Šalim se, Mara. Dobro, Saro. Kaži, Soni. Pošto sam i sam živim u Švedskoj. I ti isto? Da, u Štokholmu sam onaj Göteborgu, daleko smo, ali stvarno tamo je kriminal na jednom ozbiljnom nivou. Nije kao ovde. Ovde su ozbiljni ljudi, 50-60 godina, gore se stvarno kreće sa 9-10-11 godina. Već ih vrbuju, da, veliki je problem u svim institucijama u Štokholmu, verovatno i u Göteborgu, tako da to mogu da potvrdim. Da. Vi ste ovde da pokažete ko ste i šta ste, kakva ste ličnost, ali vaša prošlost je samo vaša. Ja ne mogu da vam zabranim da pričate i hvala što si iskrena, ali izvoli, Gasus. Ljubavi, ja te volim, sve stoji, sve full. Ali, brate, možeš ti ili kogod hoće od vas dvoje da mi objasni kriminal od 9-12 godina? Ja nisam bila u kriminalu od 9 godina. Zato što ste maloletni itd. Ja sam krenula. E, nemoj, ljudi, nije ovo škola kriminala. Okej, ne zanima nas to. Saro, ne zanima nas! Hvala ti, Gasuz. Pričat ćemo nas. Da, pričajte nas samo. Neke stvari možeš da zadržiš za sebe. Da, naravno. Pogotovo ozbiljne stvari, mi se ne bavimo time, ali okej. Da. Rekla si šta je bilo. Ali ja sam ušla ovde, znači, da savjetujem da drugi ne rade to što sam ja radila. Tako je, svako od vas posluži kao loš ili kao dobar primer. Znači, vi ovde ono što ste radili ne promovišete, možete upravo i kontra da posavjetujete. Ok, Saro, jel si ti došla ovde da, jer si shvatila možda da je vreme da misliš na sebe, da na legalan način zaradiš i da se okreneš nekom boljem životu? Da. Jel si spremna na to? Da, ja sam spremna na to. Ja mogu da kažem, jeste to, mislim, ima tu lepih stvari u tom kriminalu, dobre pare, lep provod, ali u isto vreme doživljavaš mnogo ružnih stvari, mnogo ružnih stvari se dešavaju, mnogo toga gledaš, mnogo toga radiš. Na kraju dana ja sam ipak žena, ja trebam da legnem sama u krevet i sa tim ono da se... Nosiš. Da. Saro,
tvoj život sigurno sam da je sadržajan i da se nije osnovao samo, tačno zasnivao samo na tom delu tvoje prošlosti, jer postoji nešto još, jer si bila u nekim ljubavnim vezama, jer se stidiš neke veze. Ne stidim se nikakve veze, ja sam bila u vezi sa tim vođom tog klana, što je sad u robiji dobio doživotnu robiju, tako da sa njim više nema kontakta. Jel si radila neke druge stvari koje su te možda usmerili na neki drugi pravac? Ne kapiram. Jel si radila nešto legalno, čoveče? Ne, pa samo taj restoran u Španiji. Ajde malo o tom restoranu, molim te. Koju hranu služite, koliko godina da. Imate? Mogu ja da pristite. Koliko košta Martini, molim te, ajde. Ćao, Saro, mene zanima tvoj restoran koji ide u Španije. Da nema ja i Ćale smo se probudili jedno jutro, bilo nam je dosadno. I kupili ste restoran. Da nije Marbelja. Ne. Kažemo šta ćemo da radimo, neko Ćale, ajmo za Španiju. Mi sedemo u auto, krenemo mi za Španiju, odemo mi u Španiju, vidimo jedan stan sa bazenom, kupimo mi stan, kevu sve smo stavili u Švedsku, u Švedskoj. Ili u Švedsku. Tu, u Švedsku je, ali bolje nas sad nebitno. Pored svega što si mi rekla, kupimo mi taj kako me zabora za gramu pisa. Ništa, šetkamo se, mi bili smo tamo malo, vidimo jedan restoran, Ćale je znao tu neke ljude iz Španije, dosta njih, vidimo taj restoran. Rekao Ćale, ja hoću ovaj restoran, nek se zove Sara Bar. Restoran. I on mi je otvorio to. Mi smo to otvorili. Ja nisam radila, ja sam bila po klubovima, ja sam se zabavljala, ja sam uživala, Ćale radio, poludo, nije mogu više da izdržite. GTA, uživo ljubite, brate. Ti živiš GTA, brate, bukvalno. Ja sam trebala cirku u Španiji, meni je bilo top. Tako da... Koji ide u Španiji, gde? Alicante. Aha. Jel kriminalno milje ili, brate, normalna priča? Normalna priča. E, super, drago mi je. Zdrava priča. Bravo. Izvinite, Mićo. Da, zdravo, dobro. Neću više, nikad. Stvarno, mnogo si lep. Hvala puno, to je što. Što ti treba u životu, tu sam, samo me okreni. Pare, šta god. Šalim se malo. Saro, radujem se tvom učešću. Nadam se ćeš pokazati i postati mnogo bolja verzija sebe od koje si bila. Naravno. Ali od kad si bila. Da. Hvala, Saro. Čuli smo Saru i njenu život.